aj malo. A ovo je nomad, da ovo ćemo išli neki kućani ti ja. Idemo na posljednju. Sad ćete na pod. I s kisi završi. Ja i ti idemo. Ne može imati ovaj hotel. Nešto je opšte te zelo. Rekao je veterinar da je debela. Ne znaš? Kaže da je debela jer joj se ne vide rebra. Ali meni se ne vide rebra za duše.